Čaute, Bože, čo špeciálec. Dobre, ešte bol v obro jedu, už to je s tom bolo. Nema, Marijana nema, ona nije bavu. Iz Marijana? Da, za ova druga se nije ni pojavila, tako nemam pojma. Ja sam zvala tri puta, ovaj mi je onda se neko da je ova iz Marijana nema, da nije prošla ni bavu, onda sam ja prešla na drugo. Sad ću vidjeti u drugom kolu, jer ta postoji iz nekoga. Ova ti... A mi onda napišu ako Marijan nije prošla vagu? Onda mi napišu da je ova dobra. Da ispišem? Da. Makar ju nisam vidjela. A vidit ću sada, čekam da dođe ova dobra. Da. Ja, da znam, ću da ne budu tamo čečali se. Može? Može, koliko? Na sad, na sad. Na sad, na sad. Svaki sad, ovdje se sad vidi. Sad. Može. Može, može. Reci kad treba. Drugari su te pravi.